Dobar dan svim gledalcima Studija B. Dobrodošli u emisiju Pozivajte nas bolje. Moje ime je Vesna Nestorović-Coka. Na prvom mestu bih vam se zahvalila na svemu onome što i jesu vaši predlozi, pozivi i načini na koji vi mislite da mi uvek možemo da vam damo odgovor. Poslali smo mnogo više odgovora van Beograda, ali stvarno bih nekako što se tiče onih svih pitanja koje jesu upućene za rešavanje institucije i svega, se nekako dogovorili da nas pitate za službe u Beogradu, jer mi smo beogradska televizija. Ali nije nam zaista teško da ukoliko imamo informaciju i pitanje na neki možda način drugačije damo odgovor, jer ukoliko znamo, nećemo vas stvarno prebaciti i reći da to nije u našem sektoru. Ali u svakom slučaju ono što jeste zapravo način na koji sve više, a kada govorimo o aktivnostima koje podržava grad Beograd i naši sekretarijati, se dešava partnerstvo, upravo i jeste donekle tema današnje emisije. Kada sam ovde u gostima imala priliku da razgovaram sa gospodinom Darko Božićem, tada smo mi dali obećanje da ćemo obići ono što jesu aktivnosti u opštinama koje nisu baš toliko puta prezentovane sa svojim aktivnostima kod nas. Tako da ovu emisiju posvećujemo svemu onome što jesu aktivnosti vezane za opštinu Lazarevac, a i Obrenovac. Kada govorimo o Lazarevcu i o načinu na koji, evo, upravo putem e-maila upoznajte nas bolje, @studiob.rs, stigao je poziv iz sela Bistrice. Ja sam zaista bila presrećna na svemu što jesu ti ljudi uradili taj dan i način na koji su jedan prvi bazar zdravlja posvetili svojim meštarima. Ono što jeste nekako bila neka praksa i način na koji mi možemo da pomognemo kao mediji, to je da budemo pored vas. Puno pozdrava svim domaćinima i moram da se zahvalim i Bakamari, dala mi je recept, napravila sam i te paprike i uspešne su. A da vidimo kako i na koji način upravo ti stari moraju da čuvaju svoje zdravlje. Udruženja penzionera u dogovoru sa mesnim odborom sela Bistrice i ja se nadam da će i kasnije to postati praksa, jer ljudi nisu u većem broju došli zato što prvi je put. Pa mnogi su sad na njivama, ovo ono, a tako je vreme, iskoristili smo to vreme 12 sati, da je to bilo možda uveče ili neki praznik, kao što u selu ljudi koriste taj praznik za takve stvari, da izađu, da se vide, da popričaju i ujedno ta doktorka da im da savete neke o zdravlju, o njenim problemima i pregled neki da izvrše. Edukacija naših najstarijih sugrađana kako da se ponašaju, da kažemo, u tim zdravstvenim, da kažemo, stanjima. Pored toga mi ćemo izaći u susret da im obezbedimo i neke lekove uz pomoć volontera, bit će im dostavljeno ovde kući, znači neće morati da idu do apoteka i zbog toga su ovi bazari zdravlja bitni jer lekar dolazi ovde kod njih, prepisat će im neke osnovne lekove uz volontere koji će im to dostaviti kući. I da, kada već govorimo o onome kako i na koji način će se u buduće vršiti ne samo dostava lekova, velika radost za sve ljude u Lazarevcu je to što će se drugačije već u sledećoj godini pokrenuti servisi podrške upravo penzionerima, a kroz ovakve programe kao što ste sada imali priliku i da vidite. No, mnogo mi je bilo drago da ponovo budem u Lazarevcu, jer pre 10 godina je upravo emisija Upoznajte nas bolje počela svoju prvu emisiju na televiziji Jasta. Tada je upravo počela da radi jedna druga televizija koja se zove GEM i svi ovi snimci su nastali zahvaljujući mojim kolegama koji su taj dan sve ono što se tiče ne samo života i rada starih, već i načina na koji kada smo već bili u Lazarevcu je bila prilika da obiđemo i jedan dnevni boravak mladih koji su sa problemima u intelektualnom razvoju i način na koji smo ne samo pričali o tome šta su sve to njihove aktivnosti, već i kako i na koji način se to može sve unaprediti. I mislim da velika čast i prilika je zapravo čuti kako na terenu izgleda taj rad i način na koji upravo nekada defektolozi, a sada već Fakultet za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju,
sa nazivom, te sve svoje stručnike usmerava, školu i unapređuje, a da vidimo kako i na koji način upravo ti ljudi rade sa našim mladima u Lazarevcu. Dnevni boravak za decu i omladinu ometenu u razvoju u Lazarevcu je ustanova socijalne zaštite koja dnevno zbrinjava korisnike koji su u stanju potrebe, znači takve da ih mi ovde zbrinemo. Mi deci pružamo prvenstveno preventivnu zdravstvenu zaštitu, brigu, negu, vaspitno-obrazovni rad. Suštinu samog tretmana sa korisnicima u stvari okosnicu čini sam defektološki tretman, tako što defektolog u saradnji sa drugim saradnicima, znači sa drugim stručnim saradnicima, znači u pitanju multidisciplinarni pristup ovoj problematici, zajedno vršimo procenu dece koja dođu u dnevni boravak, na osnovu te procene, znači procenu sposobnosti korisnika, na osnovu te procene sposobnosti određuju se stepen, da kažem, nivo podrške koji je njima neophodan i iz toga proizilazi individualni plan rada sa svakim korisnikom. Nakon izrade individualnog plana, deca se uključuju u dnevni boravak, prvenstveno na adaptacijni period, nakon toga donosi se odluka o prijemu korisnika i nakon toga sledi dalje sprovođenje tretmana uz kontinuiranu evaluaciju, odnosno praćenje uspešnosti samog tretmana. Ono što je bitno, to je da sam tretman ne bi bio toliko uspešan, da ne postoji saradnja koja je neophodna, saradnja sa roditeljima. Mi smo partneri u čitavom ovom postupku i uspeh čitavog tretmana i realizacija svih ciljeva zavisi od međusobne saradnje i poverenja između radnika i saradnika dnevnog boravka i samih roditelja. U okviru dnevnog boravka mi zbrinjavamo 31 korisnika koji su raspoređeni u 4 vaspitne grupe. Grupe su manje više raspoređene prema vrsti i stepenu ometenosti i prema nekom uzrastu. Znači, gledali smo da budu ujednačene koliko je to moguće. Ja konkretno rukovodim 3. vaspitnom grupom, to je grupa koja zbrinjava 8 korisnika. Grupa je po svom sastavu izuzetno heterogena, zato što u njoj imamo 5 dece koje su razvrstane u kategoriju višestruko ometene dece, 1 korisnika koji je teže mentalno ometen i 2 korisnika koja su umereno mentalno ometeni. Bez obzira na istu kategoriju ometenosti, na istu dijagnozu, svako dete je priča za sebe. Tako da svakom od njih mi prilazimo individualno, znači koliko god je to moguće. Ima dece kojima je, da kažem, ta dodatna podrška od strane roditelja manje potrebna u smislu tog nekog rada kod kuće. Ali ima zato dece koja jednostavno kada se pojavi problem u funkcionisanju u boravku, traži se uzrok toga, da li je problem u prostoru, da li je problem u režimu dana, da li je problem u jednostavno detetovim sposobnostima, onda se pristupa na jedan, da kažemo, viši nivo, onda se savjetuje roditeljima po kom planu, čak se pravi individualni program postupanja za decu kod kuće. Jer je vrlo bitno da budu usaglašeni postupci, znači roditelja i stručnih radnika iz dnevnog boravka, da bi tretman bio uspešan. Verujemo da u Lazarevcu to, kada govorimo da je tretman uspešan, kada su u situaciji da sa njihovom decom rade ljudi koji na ovakav način i sa ovoliko ljubavi rade, onda su rezultati i vidljivi i jasni. Uf, boravite u samom dnevnom boravku, imali ste prilike, dakle vi koji vidite, da vidite prostor i sve, on je svakako mali i treba uvek razmišljati o malo većem prostoru. Ono što jeste nekako sa jedne strane nama možda osmeh, radost i veselje, to je kada vidimo kako ta deca, evo recimo ja 6 godina se nisam srela sa nekima od njih, ali kako su unapredili svoj život, koliko su naučili, koliko je tu pesme, osmeha i svega. Biće tu nekih druženja, ali mi smo već kada je u pitanju Lazarevac i kada se tim putem ide, kao što rekao u samom uvodu emisije, svratili u Obrenovac. Nismo mi to baš tako svratili da smo se najavili, nego jednostavno smo pozvali telefonom i ovim putem se zahvaljujem i Skupštini grada Beograda koja je svojim vozilom pomogla da mi obiđemo stvarno sve ove centre i način na koji ću obići još nekoliko centara i predstaviti kako zapravo život i rad mladih, starih osoba sa invaliditetom, upravo one marginalizovane grupe, malo predstavljanje zapravo može i da se unapredi, a i vi ste tu da kreirate sve ono što jesu ti rezultati. I onda stigli smo u Obrenovac. Jugoslava Zajica, nama dobro dan, Jugoslava, i dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali i da budemo ovde sa vama. Mislim da moramo ipak nekako dugujemo to objašnjenje i svim gledalcima televizije Studija B i misiju Pozvite nas bolje. Mi se nismo najavili, mi smo samo došli, pozvonili i ušli u prostor.
Tako i onda ste došli. Mi smo onako bili iznenađeni, ali prijatno, otkud vi. I uvijek volimo stvarno da se družimo sa svima i rado volimo kad nam neko dođe i da očekujemo goste. Tako, a vi ste s onim imali jedno ovako fantastično i namjerno otvoreno srce za nas i da podelite onako lepo vreme sa nama. A moram nešto da pitam, to sam sve nešto mislila za kraj, ali ne mogu, ja sam tako i ne mogu. Kad smo mi otešli, šta su rekli? I korisnici i zaposleni. Bili su oduševljeni, kao, otkud oni, kao, šta će sada da rade, kao, ćemo biti na televiziji, to je bilo prvo pitanje. Da, da, da. Tako da, tako da će i rado i oni da proprate sve ovo. I bilo im je drago. I pa smo mi došli autom na kome je grada Beograda, pa onda smo sedeli, dobro, ja sam malo ušla i nisam ništa slušala, ali opet je tu i bilo malo razgovora o programima kada ste vi, gospodin Darko Božić, da kažem, kad smo razgovarali u administracija. Taj administrativni deo da smo pogledali. Ja sam i to malo htjela da snimim. Rekla sam, baš je onako dobro kad banemo iznenada. Ali stvarno ući onako, eto, to sam i žela, to mi je bila namera. Ušli ste baš u srce dana, kada eto smo imali aktivnosti gde ste mogli upravo da vidite šta to radim u datom trenutku. A šta radi? U datnom trenutku, baš kad ste došli, mi smo imali ručak. I onda posle toga smo imali... Krivo mi što sam pre toga jela. Pa to ste trebali da iskoristite. Posle toga smo imali jednu relaksaciju i odmaranje i uz pesmu, jedan muzički program i oni blago crtanje, eventualno slaganje paze i zavisnosti ko šta hoće. To su bile jedne slobodne aktivnosti baš u tom vremenskom periodu. Kada govorimo uopšte o Obrenovcu, ono što jeste zapravo bila nekako i naša namera, to je da kada prikažemo rad uopšte sa osobama, ali da govorimo, mi smo ovde pokazali kako izgleda u školi Jefimija, dobijamo kritike da ne obilazimo ostale opštine. Nije istina, možda ljudi ne gledaju u to vreme, ali mi imamo i reprizne odvojene termine, tako da uvek to može da se vidi. Mi smo nekako... uvek kad dođemo i razgovaramo dobili ono jasnu sliku o tome šta se dešava. Pa hajde sada da ljudima koji bi ih možda i svratili i hteli da vide, vi nama predstavite onako ukratko vaš tim i način na koji vi u dnevnom boravku jedan dan kako recimo izgleda, s obzirom da znamo da osobe sa invaliditetom i kod vas imaju individualno planove, ali kako to izgleda za vas, vi ste rukovodilac, kako to izgleda kada dođete, kada se sretnete, svaki dan ima neki problem, verujem, ali hajde da kažemo šta je ono što je vaš plan? Ja sam negde već koleginica pre još u Lazarevcu ispričala detaljno zaista kako to izgleda individualni plan i program i koji su sve to tretmani uključeni, konkretno vezani koji prate svakodnevnicu, odnosno koji prate jednog korisnika. Ali svakodnevno se suočavamo sa raznim problemima, životnim problemima, a to je možemo da imamo od raznih i povreda, nekih medicinskih, da kažem, nedaće koje mogu da se zadese i svakodnevnica što se tiče same bolesti, odnosno oštećenja, stepena oštećenja samog korisnika koja može biti raznovrsna. Opet, jako je važno da se razvrstaju korisnici kako po starosnoj dobi, da li su u pitanju korisnici od 7 godina ili možda 45 godina, i tako, jer veliki je raspon. Zato i nisu samo deca i omladine, već su tu negde i stara lica. Konkretno kada govorimo o osobama sa invaliditetom, ovde negde moramo obratiti pažnju i to je jednu saradnju sa roditeljima koja je svakodnevna i koju mi ostvarujemo svakodnevno. Da li je to telefonskim putem, da li je uz razgovor kada dođu kod nas, u prijemu korisnika, počeo od samog jutra, jedno zbrinjavanje što se tiče obroka, što se tiče defektološkog tretmana, logopedskog tretmana, radno-okupacijenih aktivnosti, ali ono što negde trebalo bi sad evoluciju nekog rukovodećeg perspektive, gledano mora da se napravi takav plan i program van institucionalnih aktivnosti. Odnosno, obzirom da već odgovorimo o prigradskim opštinama, da se razviju neki određeni programi na samom lokalu. Da se uključi jedna međusektorska saradnja zajedno sa boravkom, tačno da se institucije uključe, da bila to škola, da li to dom kulture, sportsko-kulturni centar i razna biblioteka i drugi ustanove, bilo privatne, bilo, da kažem, državne. Tako da sve ove negde jako nam je važno ljudi sa kojima radimo, odnosno tim ljudi koji je, hvala Bogu, finansiran od strane grada Beograda i gde nam je omogućeno zapravo ovako adekvatan tretman da možemo da zbrinemo svakog korisnika ponaosob. Mislim da jeste definitivno ono što govorite kada
pričamo o tome da se uključe svi ovi akteri koji su bitni za rešavanje, ne samo ta rečenica konstantno problematike života. Ne, ljudi, ovo je naš dan, taj dan je ponekad, ukoliko ima više aktivnosti, hajde da pričamo jezikom, da se svi razumemo. Osmeh na licu je bitan. Od onog momenta kada krenete, jedna redovna aktivnost koja za vas predstavlja, čak se ni ne setite da ste možda to uradili refleksno ili sve, ovde dodati vodu, ponekada korisnika koji ne može sam to da uradi, i to je aktivnost. Način na koji ste uredili prostor i ono što je, moram priznati, radost stvarno i za vaše komšije, ja sam malo i pričala tamo, iskitala i razgovarala, to je kako izgleda vaše dvorište. Koje aktivnosti? Mi dok smo malo tamo nešto razgovarali i pričali, desi se samo odjedan put ovaj korisnici izađu u dvorište, sve je pod kontrolom, tu su ljuljaške i sve. Da li tu i roditelji učestvuju ili je ovo uglavnom bila briga grada Beograda? Ovo je uglavnom bila briga grada Beograda, koja je negde podržala upravo da izgleda dvorište ovako kako danas izgleda. Pa i lepi ste i unutra, bogate. Jesmo, potrudili smo se zaista. To jeste, imali smo podršku što je grada Beograda, sekretarijata, ali samim tim i lokalnog stanovništva, odnosno raznih, da kažem, kao i drugih preduzeća koji su podržali tu neku našu potrebu koju smo imali u datom trenutku. Vi ste primetili, to mi je baš zaista drago, da ste videli da korisnici se opušteno, slobodno kreću, ali zapravo to je sve, da kažem, organizovano i svaki minut se zna gde ko ide. Ali to je toliko opušteno, zašto mi se zapravo s njima družimo. Mi želimo da njima svakodnevnica bude, da oni osete našu toplinu, a samim tim mi dobijemo bezrezervnu njihovu ljubav. I tako jedni drugi pokrećemo i stvaramo nove ideje upravo na taj način. Mnogo svemu tome su nam pomogli volonteri koji su se uključili, mladi ljudi koji su želeli upravo da osete rad sa ovakvom vrstom, da kažem, populacije, i videli su zapravo da isto kao evo da sada što i nas dve pričamo i što svaki ljudi prosto tako treba i da teče. Jer ovo je život koji teče i to je svakodnevnica koji treba na ovaj način da se ulepšava. Da li je to ljuljaška, da li je to sađenje cveća, ograđivanje prostora, ali sa lepom ogradom. Znači, da ne dižemo velike bedeme, nego upravo da ih, ali tako, spustimo što više moguće. Nemojte sad, evo ovo završavamo, ali evo mi vas pozivamo oko komšije da dođete kod nas i onda ćemo mi zajedno da vidite kako izgleda svratiti. Ja sada moram nešto i da kažem. U jednom momentu dok ste vi već obavljali ono što jeste bilo i za vas, da ne nazovem tako stručno, ali kao jedna mala vrsta inspekcije, jel? Rada i programa pregleda dokumentacije. Dakle, način na koji sam ja to vreme provela sa korisnicima, jedna od korisnica pita u jednom momentu mene, ja želim da razgovaram malo i sa terapeutima, da vidim kako to izgleda i sve, i ona me pita, pa a gde ćete sad 22? Ja kažem, pa idemo malo da tračarimo. Posle kad ste vi svi izašli napolje, ona je uzela svojeg, kako ona kaže, dođi kod mene, i kad smo je mi pitali, a gde ćeš sad? Idemo da tračarimo. Tako da ako se sad ta reč desi, ja sam kriva. Ali vidimo šta sam ja to razgovarala sa isto stvarno stručnim timovima. Ne može da stane u ovu misiju. Ja bih tako voljela da iz svakog dnevnog boravka prikažem. Ima problema. Daleko od toga da je to sve idealno, da je to sve jedna kockica sa mašicom, pa vi samo odvežete i tako obradujete se. Taman posla. Pričat ćemo i o tome kako i na koji način moramo da rešimo još jedan problem koji je jako hitan i jako važan i mora da se reši. Ali da vidimo kako i ovde stručni tim govori o tome kako se radi sa korisnicima. Ovaj snimak nije nastao kamerom profesionalno, već mojom ličnom kamerom, izvinite malo zbog tona, ali jednostavno želela sam i to da prikažem, kažem da smo slučajno došli, nismo se najavili. Posao defektologa je jako težak zato što za sobom nosi jednu veliku obavezu. Vi imate obavezu da se približite tom detetu, da uspostavite sa njim jednu adekvatnu, afektivnu, emocionalnu komunikaciju, jer bez toga ono ne želi ili neće da sarađuje sa vama. I ceo taj postupak rada sa korisnikom nekad ume da bude jako težak. Ali kada vi primetite određeni napredak ili određene rezultate, onda sve ono što ste proveli radeći, a što je trajalo danima, nekada čak i mesecima, vas čini mnogo srećnim
i daje vam dalju volju i stimulaciju za daljim radom i za boljim i mnogo kvalitetnijim radom. Ne postoji adekvatna saradnja roditelja, a pod tim podrazumevam da sve te aktivnosti koje se sprovode u dnevnom boravku Obrenovac se ne realizuju kod kuće sa roditeljima, što otežava sam cilj i sam uspeh tih aktivnosti koje se sprovode. I na ovaj način želim da pozovem roditelje da malo više sarađuju i da malo više imaju razumevanja i za zaposlene osobe, prvenstveno za svoju decu kojima je ta pomoć neophodna, a ta pomoć je generalno neophodna i samom i stručnim licima, jer na taj način njima pruža mnogo veću motivaciju, stimulaciju za rad i olakšava sam rad sa korisnicima dnevnih boravaka i dece uopšte. Da, kao što rekao, imati ovako stručne ljude i način na koji zapravo i sa jedne strane, kao što sam i govorila, ne samo u ovoj emisiji, nego već u mnogo emisija da sam rekla, ukoliko postoje programi, ukoliko se stvarno angažuju ljudi koji su, što kaže naš narod, od pera, struke i znanja, stvarno, ne znam zašto se dešava da koliko god se vi trudili, koliko god ulagali u te programe, ukoliko se ne radi sa decom, sa mladima, uopšteno sa korisnicima bilo kakvih usluga, onda tu ima malo problema. Evo i mi kada radimo i snimamo, tačno možemo da vidimo koliko napreduju deca u odnosu na recimo 3 ili 6 meseci ukoliko se pojavljujemo i kad se pojavljujemo. Roditelji, prihvatite sve te savete koje vam daju ovi stručnjaci i krenite zajedno da radite i bit će tu onda još bolji rezultati. E, sada, sredili ste vi ceo prostor, divni rezultati, čuli smo mi tu i pesme, kako smo mi pevali, pa vi ne znate. Mi smo pevali čak sve pesme od Cece, sve pesme od različitih pevača Severina. Sve je to bilo na programu, ali mikrofon ne valja. Ja sam imala ideju da završim sa pesmom Moj Beograd, koji su svi u horu pevali za nas, ali evo stvarno obećavam da ću drugi put se najaviti i onda doći sa profesionalnom kamerom. Ali ono što je mene nekako dovelo u stanje da se baš zabrinem i baš da apelujem odavde ukoliko možemo, a Studio B je uvek tu i da najavi da kaže centar je pre nekoliko, ne znam da li već nedelja, doživio jedan malu katastrofu, procurili su radijatori i sala koja je potrebna za kretanje, dolazi zima, za aktivnosti na zatvorenom je preko noći bila poplavljena. To kap po kap, ukoliko neko ne primeti, da ujutro podigne ceo laminat. Što je podiglo taj laminat, što je to malo povuklo zidove, već su tu i ormarići stradali, sve ono što je celokupno, jer je on uvek malo prizeman. Videli smo da su pokušali vaši zaposleni malo da nekako neke od onih sprava koje koriste mladi tu, da nešto spašavaju, nešto lično da rade, ali šta se još desilo? Šta je još tu potrebno? Samo su ostali prozori, kako rekao, i kao što sam tamo osetila da su oni dobri. Okvir. Da. Okvir. Nažalost, jeste desila se ta katastrofa. Havarija koja nas iznenadila sve i bili smo negdje svi pogođeni, zaista. Kada smo došli, kada smo primetili, adaptirali smo se, renovirali smo, obezbedili prostor i nekako smo svi u datom trenutku rekli smo šta sada. Pogotovo što ide loše vreme, fizikulturna sala je više nego neophodna, baš zbog svakodnevnih planova i programa koji imamo vezano za fizičko vaspitanje, jer ipak u zdravom telu zdrav duh definitivno i trudimo se da to nekako postignemo. Sada mi smo u fazi sad opet ponovnog renoviranja. Imamo tu fizikulturnu salu, zidove, to mora sve da se kreči, radionica takođe kreativna koja je bila radionica računara. Eto, morat ćemo sve ponovo da negde renoviramo, jeste da obnovimo. Možemo mi da kažemo adresu, gde ljudi mogu da se jave. Ta površina nije 5000 kvadrata, sala je koliko kvadrata? Sala ima 20 kvadrata. Molim vas, 20 kvadrata laminata. 20 kvadrata laminata nije neki veliki izdatak. Verujem da to mogu ljudi da pomognu. Verujem da mogu da pomognu da se sve ono prvo moraju mašina da dođe, jer to znate kad se lepi ostaje sve. Ne bi ja to govorila, nisam stručnjak u toj oblasti, ali mora da se počisti, mora da bude čist beton, mora laminat. Ono što smo predložili da posle toga bude barem jedno od 15 kvadrata tatamija koji može da se kasnije isklapa, da može da se vežba. Adresa? Vojvode Mišića 132.
u Obrenovcu. U Obrenovcu. Da li postoji e-mail? E-mail ima db obrenovac. Dnevni boravak Obrenovac. Dnevni boravak, jeste, da, dnevni boravak Obrenovac. @centarbgd.rs. Jugoslava, pozdrav vama. Pozdrav celom timu. Verujem da ćemo jako brzo ovih 20 kvadrata vratiti ponovo u funkciju, da će ponovo mladi moći tu da se bave aktivnostima. To je 5 sa 4. Verujemo da to nije tako veliki problem. Barem za one koji mogu da pomognu i da reše. Hvala vam puno. Nadamo se da je... E, pa najavit ću se drugi put. Ja moram da se vratim. Obećala sam da ću doći tamo da ponovo pevamo. I pozvali su me, sad sam već zaboravila, koju vrstu kolača će praviti, ali sa višnjama. Sa višnjama. Da, ali sa višnjama, jeste. Ne, nećemo da otkrivamo. Nećemo, samo im mašem i šaljem poljubac. Vama hvala što ste bili tu, a mislim ako smo od početka pažljivo pratili do sad stari, mladi, volonteri u centru, osobe sa invaliditetom i ono što nas čini sve tu je zapravo ta energija, ta volja i ta snaga da ne budemo tu negde pored vas, nego sa vama i da živimo. A ja vas molim za kraj, poslušajte kako upravo jedan mladi čovek koji će sutra upravo biti snaga ove zemlje razmišlja o svojim starima i šta vam on kaže. Ovo je poruka iz Bistrice, a ja sa tom porukom završavam emisiju koja se zove Upoznajte nas bolje. Sve naše bezvredne da zovemo da budu to. A što trebaju oni da dođu na ovaj bazar? Kaži ti meni. Da sam već. Ali ti misliš da ima dosta starih koji su bolesni? Ja mislim da ima. A šta sad ovaj čika doktor ovde radi? Šta ti misliš? Šta on radi? Leči ju. I šta si ti rekao da ćeš da kažeš baki i deki i svim bakama? Da dođu ovde, da se pregledaju.